gde smo mi? Šta? Rešetka? Ej, pustite nas! Da li me neko čuje? Ne mogu da verujem, zarobljeni smo. Možda mogu da se provučem nekako? Nećeš moći, treba nam ključevi. Ali gde da ih uzmemo? Enid, smiri se. Jao, šta je to? Konopci? Hajde da povučemo, možda će pasti ključevi. Wednesday, povuci ti prva. Hajde. Ti si kukavica. Okej, vučem. Je li to Skittles? Mrzim Skittles. Nervira me njihova boje. Enid, šta je s tobom? To je pravi raj. Spremna sam zauvek da ostanem u ovom kavezu ako me nastavite da hranite slatkišima. Enid, saberi se. Moramo izaći odavde. Vuci konopac, odmah. Dobro, nadam se da su i u mojoj kanti neki slatkiši. O ne, kako odvratno. Uj, to je zemlja. Be, jadna ja. Šta? Crvi? O ne, užas, mrzim insekte. U pomoć! Sad će mi ući u nos i uši. Enid, smiri se. To su samo crvi, neće ti ništa. O, a evo ključa. Odlično. Možemo otvoriti jednu bravu. Odlično, hajde. Dakle, ključ odgovara. Dakle, rešili smo se jedne brave. Baci kocku. Malo sutra. Šta je to? WC šolja? Ali šta će nam? Možda je unutra ključ? Enid, ti ćeš da ga tražiš. Hajde. Ja? Ali neću. O ne! Kako odvratno! Wednesday, povratiću? Ja, dobro, bit ćeš mi dužna. Miriše lepo. Sad ću da probam. To je sigurno nešto lepo. Pa to je Nutella. O, da, kako ukusno. Ali Enid to ne mora da zna. O ne, Wednesday, šta tu radiš? Uj, prestani. Da vidimo šta je na dnu. Da, to je ključ. Da, super. Hajde što pre da otvorimo novu bravu. Izvoli. Ključem koji si izvadila iz WC šolje? Ne, hajde bolje ti. Opet sve ja. Dobro. Uspela si, svaka čast. Oho, šta je to? Plašim se. Sad ću da vidim. O, vizija budućnosti. Stavljam ruku u kutiju, a tamo je... O ne, buba švabe. Kakav užas. Svuda su. Enid, tamo nije ništa strašno. Jel da? Onda se pomeri. Tamo je nešto živo. Moram da vidim. To su buba švabe. Stani. Ako ne izvadiš ključ, niko to neće uraditi. Mamice, ali tamo su buba švabe. Okej, pokušat ću. Moram što brže naći taj ključ. Evo ga, vidi. Tako sam srećna. Ej, gde ćeš? Gledaj, sad ću otvoriti još jednu bravu. Uspelo je. O ne, oslepeću tog svetla. Polako, Wednesday, sedi ovde. Jesi li dobro? Jesam. Ali šta je to? Ne znam, podsjeća me na kancelariju hemije. O, vidi, to je uputstvo. Treba pomešati određene sastojke i dobit ćemo ključ. Jasno. Daj mi ljubičastu epruvetu. Sad čekaj, eto, izvoli. A sada treba pomešati sve u ovoj epruveti. I šta je ispalo? Joj, kako smrdi. Wow, izgleda super. Želim da probam dok Wednesday ne vidi. Baš me zanima kakav je ukus. O, to je baš lepo. Čekajte, sa mnom nešto nije u redu. Ne. Zašto se povećavam? Enid, šta si uradila? U pomoć! Ja sam Hulk. Šta da radim? O, tačno. Možda će ovo pomoći.
Izgleda da je uspelo. O, Wednesday, baš ti hvala. Nemo više ništa dirati. Dakle, nastavit ću da pravim ključ. I ja sam rekla da ne diraš. Sama ću sve uraditi. Ti možeš samo da gledaš. O, nešto se dešava. Tečnost je promenila boju. Nastavit ću da radim. O, valjda sam uspela. Ostao je posljednji korak. I... wow! O, to je šifra. Hajmo da otvorimo bravu. Enid je u pravu. To je šifra od sljedeće brave. O, uspele. Ja uplašim se. Prestani da me grliš. Da vidimo šta je ovaj put. Izgleda da je to kutija sa pićem. O, tu su slamke. Treba popiti sve to. Jedna od nas će imati ključ. Ko počinje? Ja. Sad ću probati taj koktel. O, baš je čudan. Ljut je. Veoma ljut. Enid, sad ti. Ok, sad ću. Nadam se da će to biti nešto ukusno. Wow! Jeste! U koktelu su moje omiljeni džus bole. Obožavam ih. Popit ću sve do kraja. To je nerealno. Ima li ključa tamo? Nažalost ne. Znači da je u tvom koktelu. Žao mi je. Kakav užas. Ok, uradit ću to. O, ne. Počinje. Treba je ugasiti. Ups. To je bilo moćno. O, ali našla sam ključ. Super! To sve nije bilo uzalud. Hajde da otvorimo bravu. Dakle, to je već 5. brava. Svaka nam čast. O, šta je to? Wow! Baloni? Obožavam ih. Sigurna sam da to nisu obični baloni. Sigurno ima nešto unutra. Našla sam kacige sa šipcima. One će probušiti baloni. Moje kacige izgleda bolje. Dobro, počni. Oho! Šta je to? Enid, prljava si kao prase. Dobro, sad ja. Hoću da probušim ovaj balon. O ne! To je mleko i sad sam sva mokra. I to je sad od nas prase. Ok, na mene red. Ja ću probušiti ovaj, pomeri se. I... Jo, šta je to? Brašno? To je ipak malo bolje nego oči sluz. Wednesday, hajde sad ti. Ok, probušit ću ovaj. Skačem. To je šareno perje. Odvratno. Meni se sviđa. Ličiš na kokošku. Ćuti, probuši balon. Ok, probušit ću ovaj. Tamo je sigurno ključ. O ne, to nije ključ. Enid, smiri se. Hajde sad zajedno da probušimo. 1, 2, 3, skači. O, šta je to? To su konfete, baš lepo. O, vidi. Našla sam šifru, super. Wednesday, hajde da skinemo sljedeću bravu. Konačno. Ja ću ukucati šifru. Ostale, posljednja brava. Šta nas čeka? O, to su vrata, ima ih baš mnogo. Zanima me šta je za njih. Wednesday, tamo je prazno. Možda da pokucam? Niko ne otvara. Hoću sama da otvorim, ali plašim se. Možda tu živi neko? Ne, plašim se. Enid, probaj da otvoriš ova vrata. O, dobra ideja. Hajde. Nadam se da tamo nije ništa strašno. Wow, kako slatko. To su balončići od sapunice. Prelepo. Ja mislim da je to odvratno. Mrzim ih. Ja obožavam. Wednesday, sad je na tebe red. Stvarno? Ok, otvaram. Ajoj, crvena farba, ozbiljno. Wednesday, kako si? Mamice, šta je s tobom?
mi dobro? Kako je nežna. Sa mnom je sve u redu. Dobro sam. Dobro, otvorit ću posljednja vrata. Konačno, to je ključ. Da, super. Konačno ćemo izaći odavde. Tako sam srećna. Juhu! Wednesday, hajde, požuri. Sad ću. Da, uspelo je. Znači, slobodni smo. Pobednički ples. A sada, hajmo odavde. Kako mala kanta, Maltesers. A za koga je tako mala porcija? A kod mene srednja veličina. Da, imam veliku kantu Maltesers. To bi trebalo da bude jako ukusno. Jao, Wednesday, imaš mrvicu? Pa šta, to će svakako biti ukusno. Sad ću da probam. Došla mi ideja. Poješću bombone kroz slamku. O da, odlično mi ide. Sve sam pojela. Sad ti, Mike, hajde. Da, tačno. Došla mi ideja. Imam u rancu nešto zanimljivo. To je tobogan. Sad ću ga sastaviti i spustiti svoje bombone po njemu. Gotovo. To će biti jako zabavno. Vidjet ćete. Gledajte, ja sam rekao. O, da. A dole ću bombonu čekati ja. Ukusno. Moram pustiti još bombona. Hajde, spuštajte se moje lepe čokoladne kuglice. O, da, ja sam genije. O, to zaista zabavno izgleda. Njom, njom, njom. Želim još i još. O, šta? Nema više? Sve sam pojeo. Enid, jedi sad ti. Dobro, sad ću probati. Ja imam ne samo veliku kantu, nego i bombone veličine moje glave. O, da, ukus je divan. Daj nama malo. Što? Kako da ne? To su moje bombone, a neću vam dati. To nije u redu. Ako Enid neće sama da mi da, oduzet ću joj, Maltesers. Treba napraviti rupu u stolu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspela sam. Ejo, a gde su mi bombone? Wednesday, kako te nije sramota? Izvini, nisam mogla da odolim. Prvi put vidim cornflakes i mleko za mrave. A kod mene taman. Ali ne sviđa mi se ih boje. A ja sam opet imala najviše sreće. Imam najveće pakovanje cornflakesa i mleko. Mike, počni ti. Vratite mi, to je moje. Ideja. Pošto sam dobio najmanju porciju, treba je odgovarajući pojesti. Mali stočić, mali tanjir i mala salveta. Otvaram pakovanje i sipam sve u tanjir. Jao, kako slatko. A sad ću dodati mleko. O, da. Jedva čekam da probam. Prelepo. Završio sam. Ko je sad? Wednesday, hajde, kreni. Let's go. Dobro, a već sam pripremila tanjir i kašiku u obliku lopate. Sipat ću cornflakes u tanjir, a zatim dodati mleko. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Nahrani me. Neću da se naprežem. Hajde još. Mamice, kakva je to ruka? To je Stvar, član porodice, ne plaši se. Hvala na pomoći, Stvar, a bilo je ukusno. Sad možeš skloniti tanjir. Enid? Da, sad ja. Tako sam gladna. Sad ću probati. O, ideja. Treba mi tanjir odgovarajuće veličine. I znam gde ga mogu naći. O, da. Ovo je moj novi bazen. Ovdje ću sipati mleko i dodati cornflakes. Wow, kako moćno.
Nevjerovatno. Ispunit ću svoju maštu. I skupat ću se u cornflakesu. O, kako prija. Blago meni. O, za malo da zaboravim na patkicu. Super. A sada mogu početi da jedem. O, prelepo. Nije li to krofna? Zašto je tako mala? A ja imam lepu srednju krofnu. Svaki dan jedem takve. Kod mene je ogromna krofna. Nikad nisam video takve. Jedva čekam da probam. Wednesday, imaš najmanju hranu. Wednesday, ne plaši ga? Nisam ni htjela, ali drago mi što sam uspjela. Moram stisnuti krofnu. Da, tako je postala veća. Gledajte, sad je mogu pojesti. Kako ukusno. Tako sam gladna. To je to. Sad je red na Enid. Da? O, došla mi ideja. Gledajte mi usne. Spremna sam da vas izljubim. Počni od mene, Enid. Aj, šta ti je? Drugari smo. Ja, ovi dečaci. Dobro, probat ću sama svoje usne. Ekstra su. Vreme je da probam i samu krofnu. Kako je mekana. O, topi se ustima. Ekstra. Maj, sad ti. Konačno, toliko dugo sam čekao to. O, krofna je tako velika, neće biti lako pojesti je. Ovdje treba veća salveta. Izvini, Wednesday. Dakle, počet ću da jedem. Odseći ću sebi mali komad. O, to je prelepo. Devojke, neću skoro završiti. Neću da žurim, uživat ću u svakom komadu. Prelepo. Jao, umorio sam se. Ali neću se zaustaviti. Nastavit ću da jedem. Ostalo je još malo. Jesi završio da jedeš, Mike? O, čestitamo ti. Ni prošlo ni 100 godina. I meni je drago. To su bili najlepši 80 godina u mom životu. Kakve su to dugmići? Nemam pojma. Onda ću ja prvo pritisnuti. Jel mogu? Šta se desilo? Vidi. Wow, šta je to? Ovo liči na vrlo malu čokoladicu. To je mala Milka, preslatko. Čak mi je žao da jedem to, ali ipak ću probati. O, da, čokolada ne može biti ružna. Štete što nema više. Želim još, hajde. Izvinite, ali sad je moj red. Pritiskam. Što ste se uplašili? To je samo čokolada. Već imam plan kako da je pojedem. Sad ću napraviti nešto uz pomoć noža. Sad čekajte. Sad ću spojiti detalje i... gotovo. Gledajte, sad imam čokoladni kovčeg. Kako vam se čini? To je ukusno i lepo. Moj najlepši san. O, da. Ukus je divan. Sviđa mi se. Mike, brzo pritisni dugme. Hajde. Dobro, dobro, sad ću. Gdje je moja čokolada? Ne vidim ništa. Čokolada mora biti ogromna. Sigurno ćemo je primetiti. Vidim je. Ubit će nas. Za nekoliko sekundi zemlja će se sudariti sa velikom čokoladom. Niko ne zna kako zaustaviti to. O ne, gubimo signal. Let's go! Enid, vadi fen. Pokušat ćemo da istopimo čokoladu. Pomoći ću vam. Moj bacač plamena će to brže uraditi. Da, uspelo je. A sad nam treba kišobran. Zaista je krenula čokoladna kiša. Ukusno. Da, to je prelepo.